Finansijski kontroling nije luksus. To je alat i potreba svih preduzeća koje žele da se bolje organizuju, skaliraju biznis, prodaju biznis, prenesu ga spokojno na sledeću generaciju. Da bi utvrdili gde pravimo, a gde gubimo novac, potrebno je da znamo za svaki organizacioni deo firme njegov doprinos u ukupnom rezultatu. Međutim, sa finansijskim izveštajima tu udaramo u zid. Sve ovo je jedan veliki lanac vrednosti i svaki ovaj organizacioni deo i svaki zaposleni koji radi u ovom organizacionom delu dodaje svoj deo vrednosti i daje doprinos ukupnom rezultatu. Sudaru ova dva, shvatamo da je proizvodnja napravila +5. To je njihov doprinos. Ovde je doprinos +8, ovde je doprinos +5. Sa ovakvim informacijama vi tačno znate šta treba da radite. Gde da usmerite energiju, resurse, novac. Ovo vam daje još jednu veliku prednost, da primanja ljudi u ovim organizacijnim delovima vežete za njihov konkretan doprinos rezultatu. Ne samo u sektoru prodaje, kako to inače biva, nego u svakom od ovih sektora.